Zemo, će da ostanete na večeru kod nas malo? Ej, aj malo, da kažete, ja možda da stigne da, ko pomogne da stigne, ne ili da gleda utakmicu. A ne može, jare i pare jebe. Gde igra? U Strasburgu. Kao domaćin? Igraju, igraju za prvaka. Ako pobjede, prvaci su prvom testi. Kao domaćin ili kao gost? Kao domaćin. S kim igraju? Ja, a s kim igraju? Joj, ne, sad što ti reći. A ne bi, to nešto... Neki tamo, prema mrez tamo neki. Valjaju! Valjaju! Prvu su pobjedili, znači s ovu ako pobjede ili neriješeno, oni su prvaci kron testa. A kakav si stil takmičenja, to je kupa? Ne, ovo je prvenstvo. A kakav je, to sam htio pitan, stil takmičenja, kakav je? Imaš, igrali su, prvo su igrali onaj... Krugo, disko, ovo je... Prvo su igrali faza, da ostanu, da ostanu, dobri. Da, bili su prvi i onda se kvalifikuju za... Ovaj, regionalni. Pa to, da ispadnu... Prvaci, tri regije, igraju sada oko ono. Ko pobjedi, onda imaš opet protest. Mašala. A sad su pobjedili su kup, baran su pobjedili. Ne, nije u nedelju. U četvrtak. Jel dobro, se trudi? Pa dobro, nije najbolja u ekipi. Mislim, neće od nje biti rukometažica, ali dobro je. Što neće? A ne, nije. Nisu kao što se tiče fan, nije na nitko. Ali igraju dobro. Ovde bi trebala, ma nije, neće biti rukometašica. Ovi ovde dobro... A nek igraju, zasvijek. Ovi ovde dobro plaćaju odbojku, ove... Dobro, bilo zima, ja. Igrali su prvenstvo, finale, onaj... Ja, ima, Vazdar ima neke iz Jugoslavije, dole po 3-4 u... Ja čuo sam, bio vama, neki govori, kaže, ima neka Bosna neka za bilo. Ima sigurno. Neko ne prati, onaj... Ne, nije iz Crne Gore. Sida iz Crne Gore. Lega deda dole. 84 godine. Ovaj. Evo 85, što bi broj 85. E, moguće. Da, moguće da su mu kupili. Jesu, verovatno su mu kupili za rođenje. Messi u Zikitu ste za pesu, je za Ej. Ne staje sunce, mužan. Ne staje. Nemoj da. Majke imel. Vozi bici po 10 km. Zato čovjek drži se dobro. Pa dajmo, jeste mi ja izgledali ja. Ja te Zikitu ovo ne zadimo. Koliko ti traje te 5 minuta? Kako 3 minuta,
Bili došli iz Nice, spavali kod nas troje. A pa ne igraju oni danas? Igraju tu. Nica igra danas? E, ali nije Nica, nego neki drugi klub. Pa iz Nice. Tamo se tog kraja, Monako, Nica, ne znamo odakle su. Troje bilo kod Nikole, igrali jučer u Sašo. Učestvuju danas, ne? Ovaj Kalj znam da. Kako? Kalj. Pa je, ali ima neki broj možda nešto, ekipa sa nekim brojem, 06, nešto 6. 06, tako nešto. Ovi Kalj. Niko nije zvao kod Bekira dana. Dobro, ti sam dobio e-mail ono. Pa je, ali rekli naknadno da će da jave. Da li da idemo zemo, a? Ja ću, ako bude far, pozvan ja idem. A kako ne? A ja ću bilo. Ma i ja ću bilo. Pa treba biti pozvan. Nije to, nego samo da vidim čisto. Pa ne, vidite, ali ste pozvani. Čim ti je postao na e-mail, da ću bilo. Messieurs les amis, prenez vos comptes. Voilà, c'est le premier rencontre. Je peux te dire que c'est le premier rencontre.